posebno ljudi uđe na mir. Sad. Krenuo sa preživljavanjem. Svako ga nađe. Da li ovo? Ne. Da li je ovo? Skyblock. Dobro, igrat ću Skyblock. Ovdje su mi sve stvari. Ne vidite vi pod. Sad. Ja svoj brinem taj da li će mi, da će mi puknut, da će mi nešto. A stavite blok drveta ispod dođe. A samo ovako držite to. Sve dok vam ne pukne pikeks. Dobro, ja sam zašto skupljam slabove? Da je proširio Island. Da je proširio svoje mali ovaj otočić. Inače, eto, tamo negdje daleko, ne baš daleko, ali za neki pa 10 blokova tamo, mislim da ću tamo staviti. Mislim da će tamo, pa ako mi spawnaju tamo mobovi, bit će dobro. Ako ne spawnaju mobovi, bit će baš loše. Jer treba biti, mislim, odaljen od Islanda, zato što ako staviš neđe, ako staviš neđe tu blizu, pokušao sam 1.000.000 puta. Nije mi uspjelo. Ali ako mi ne bude radilo, moram staviti tamo neki mob spawner. Jer baš nemam sreće. Ajme zezaš. Moram se šiniti stvarno Island da bi više mogu. Samo upadnem u lavu. Da upadnem. Jer treba mi samo da mogu da trčim da imam što više ovog drveta. Ne, ovog templinga, nego drveta. Na početak sam stavio drvo što je bilo loša stvar. Ali ovdje sam, ali ne zašto sam razbio ovaj blok. Postavit ću ga. Eto stvar. Imam ovdje gomilu hrane, da se ne brinem. Jer stvarno meni fali hrana. Dobro, uzet ću možda još jedan komad zemlje. Ne. Vidite ovo, ma čaru. Meni nastao sapling. Ako ne znate kakav je moj skin.